Dobro jutro, ljudi. Pogledajte koliko je sada sati. Dobro jutro. Da, inače, baka mi je rekla da imam oči kad se probudim kao zombi, tako da bolje da ne snimam ujutro vlogove. Snimam vam danas Instagram live. Onako, kako izgleda moj život, pošto stalno me pitate nešto u vezi toga. Idemo, Risa. Nešto me stalno pitate i... Eto, danas neću snimati Instagram stories, nego ću snimati ceo vlog i vjerojatno ću sutra već da izađe, tako da jedan nisam snimala vlogove. A sada idemo na Adu. Idem sa Marijom. Šta je ovo? O Bože. I idem sa Marijom, sa onom s kojom sam snimala collab i samo što je Tijana na moru, a Marija ide sa mnom u šetnju. Sada je inače 6 ujutro i meni do Ade, brate, treba pola sata. Šta bi se dala da imam auto, mama mi je spava, mrzi da me odveze, tako da eto, tako i živim. Su na neke ulice, baš se čuje gde sam. I da, vidimo se kasnije i ja ne znam da sam se čula od vetra, ali dobro. Bože, kako ovdje lepo. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, došli smo na Adu. Jesi me dugo čekala? Da. Ja znam kažem ne, ali... Ja snima Risu. Risa pliva, sad će da mi ode negde. Dobro. Adi. Risa, ja sam... Nemoj ovdje da izlaziš, Risa. Što kad se tresem. Mi smo još na drugoj strani, tako da smo mi dobre. Lepo nam je ovdje. Da. Nema sad nikog, pošto je radni dan, a i rano. A i nije ni 8 sati. Da, nije da. Školjka. No. Eto, ne mora da idete. Naći školjka. Risa! Oh my god. Evo, napokon za oko kuće. Bože, ljudi, vi ne znate kako me bole noge. Da, Risa se okupala, sad će da ide da jede. Ja još neću sad da jedem, idem malo da se odmorim, da imam šta da ima na internetu, šta je ovo? Ali da imam šta da ima na internetu, malo. I onda idemo na trening, to je za nekih 10 minuta, nekoliko sati sada. Sada je 8:40, da, ići ću tipa za nekih 20 minuta. Malo se odmorim. Moj krevet. Ajmo, 3, 4 sati. Tako je bolje. Da, inače ovako izgleda moja prirodna kosa, ona je malo uvijena. Ne, ovako. Ako ljudi, šta mi radimo danas? Kakvi su planovi? Sada sam se vratila, Risa je sada jela, međutim ja neću još da jedem, to jest ja ustanem ujutro u 6 i ne jedem ništa. Sad ću u 9, pošto sada već 29, da idem u teretanu. Ona je tu pored, blizu moje kuće. Da, idem u teretanu, nakon teretana idem do Maxije da kupim sebi neku hranu, napokon da doručkujem, onda dođem kući, doručkujem i onda se nastavlja moj dan. Ono kada još nema nikog.
napokon doručak. Vratila sam se sa treninga i pijem sada jogurt, kefir. Znam da neki ne vole kefir, ali ja obožavam kefir. I ovo je sa spanaćem. Znam da doručak baš i nije najzdraviji, ali... Ćao ljudi, ja sam Marina i još se nisam do kraja sredila, ali da. Inače, ovo je moj krevet i danas snimam jako interesantan video, tako da. Kaća tamo namešta kameru i sigurno će vam se video mnogo svijeti jer u njemu učestvujem ja i idem da uzmem od Kaće puder zato što dam. Gdje ti je Risa? Gdje si, mala? Gdje si? Pozdravo. Ljubav. Uglavnom. Ok. Obožam. Ja sam ima ljudi, upravo sam snimila samo jedan deo sa Marinom i izgleda jako čudno. Ima ove trepavice, majku. Skinula sam tek sad perikom. Inače, ako me pitali ste me ispod posljednjeg videa sa Marinom kako ti snimaš, da li je to prava tvoja sestra i tako dalje. Ne, ovo sve snimam na green screen, kao na greenovoj pozadini. I ovako ako stanem ovdje, sada mogu da napravim da sam na plaži negde, mogu da napravim da sam u Americi, mogu da napravim da je pored mene ajkula, šta god. I ne znam, ovako još uvijek neko mi je glas ostao Marinin. Da, tako snimam. Brate, moja soba se pretvorila sam oko za snimanje, pogledaj ovo. Strašno. Sve ja skidam ove odvrtne trepavice, ne volim te trepavice, ali Marina ih voli, šta da radim? Ok. Vraćamo se, sada moram da napravim svoj, kako ja inače izgledam. Da, gdje je kamera uopšte? Evo je kamera. Ovako, sada, pošto sam se odmorila nekih pola sata otkudam, sada imam da nastavim da snimam, sad će biti isto jako teško, imam još kod green screena da snimam, imam sebe da snimam i jedan deo gdje moram da sedim u pravoj školi, u pravoj školi, kad moram namestim se, uglavnom imam još jako puno posla, tako da bolje da sada počnem. Let's go! Ovo je ovo. Da, inače dobrodošli u moju mini učionicu. Evo, ovo ćete dobiti na snimku. Ovdje imamo mali room tour. Vrata koja su malo otvorena, malu klupu imamo. Koja nam troškića, pa mi je lako gdje donesadem. Ovdje imamo odmah kuhinju. Ovdje su ovo je još od prošle godine ostalo, ovo su sad ištampala. Znam da je... I da ljudi, to je bilo sad ovaj video. Nadam se da vam se svida i ovaj drugi video Back to School. Ljudi, vidite, ja snimam u školi. Ovo je zabranjeno. Uglavnom, da, završila sam prvo snimanje, sad moram sve ovo da sklonim. Ljudi, dobro večer, sada sam završila upravo sa editovanjem ovog vloga. I da, nisam na kraju nigdje otišla da se prošetam, iako sam htjela, ali bila sam previše umorna danas. Da, uglavnom još idem uveče nekad da se šetam, ali to nikad ne snimam za Insta story, tako da... Uglavnom, danas sam završila sve. Uskoro ću da vam izađe jedan video i ovaj vlog izlazi, tako da ove nedelje 2 čak videa izlaze. I nadam se da vam se svide, ukoliko želite da vidite češće oko moj svakodnevni život, možete me followati na Instagramu ukoliko želite. Ne morate ako nećete. Da, inače još nisam snimila, prošetala sam Risu, ali dobro, to su neki detalji, pošto sam sad išla u 6, ne sad, mislim, išla sam još u 7, sad je već pola 12. Tako da se ću da idem da spavam jer mi se užasno spava, jer sam danas vlog skoro cijelo editovala i skoro cijelo editovala na video. To je jako puno, oči me bole već, tako da. Ljudi, laku noć vam želim i vidimo se u petak sa jako interesantnim videom. Bye!